ja Petrovića, sam imao odnos tu zadovoljstvo i čast da sam učestvovao u jednom stručnom naučnom skupu o Scholz-Macronovom planu u Narodnoj skupštini Srbije, koje su sazvale tadašnje opozicione parlamentarne stranke, pre svega Dveri, usaglasenog tada Zavetnika i DSS. I tu su učestvovalo 6 profesora pravnog fakulteta, a Milo Lompar, Miloš Ković, Miša Ćurković i ja smo više kao politikolozi učestvovali u tome i objavljena je knjiga, zbornik u prilično velikom tiražu, meni je žao što je nisam poneo. Dakle, procena naših stručnjaka je da je situacija vrlo neobična, da Aleksandar Vučić, koji je tu bio bez specijalnih ovlašćenja da može da odlučuje, je rekao... A ko to zna? Vidite, on je rekao tada... A šta ako ima? Samo da kažem. Ako ima ovlašćenje? Ne, mi ne znamo, on to nije obelodanio, ali je rekao da on nije prihvatio... Ja vam samo kažem, ja nisam stručnjak za međunarodno pravo. A ovaj gospoda koji su tu bili, 6 profesora iz Risti Vojević, onda da ne nabravim koji je sve tu bio, dali su vidjenje, jeli? Oni tvrde da je Aleksandar Vučić, što smo bili svedoci, rekao da se nije složio sa jednom ili dve tačke. I kako vi ne možete da budete malo trudan, ako vi dovodite u pitanje od jednu ili dve tačke, oni tvrde da to dovodi u pitanje da on to nije prihvatio. A sad kad je bio kod Makrona, on je izjavio, to smo mogli da čujemo, da je on kao izraz dobre volje primenjivala Srbija dve ili tri tačke od, ne znam, 11. sporazuma. Na osnovu toga... Prihvatio, ne prihvatio. Ne, gledajte, gledajte. 27 zemalja je glasalo da taj plan bude u poglavlju 35. Da čujemo... Znači, trebalo bi pravnici i diplomate da razgraniče koliko... Dakle, vi... Ja se slažem negde, da postoji taj spoljni pritisak. Možda ti 27 nisu bili na tom skupu. Ne, ne, vidite, samo polako. Odlučuju nešto i građani Srbije. Dakle, odlučuju nešto i građani Srbije i da je nebitno šta zvanična Srbija smatra oko Kosova i Metohije, oni bi se odavno dogovorili i bez nas. Ali ipak neki pregovori traju, neki pritisci postoje i nešto se od nas traži. Ajde da kažem prvi put, pošto sam juče, prvi put se pojavio u javnosti i dao sam jednu izjavu koju je preneo danas, upravo na ovu temu. Dakle, došli su u Skupštinu grada Beograda, gde su se formirale, dakle, 4 poslaničke grupe. Mene su pitali šta ja mislim ovde i rekao sam da će poslanička grupa kojoj ja pripadam, čiji sam poslanik tu u Gradskoj skupštini, to je Mi snaga naroda, dr. Branimir Nestorović, o svim stručnim pitanjima se izjašnjavati oko njih. Ali... da je glavni problem, i to su vrlo korektno preneli i danas, a snimila i Nova televizija, da je problem što vlast, vladajuća koalicija i pre svega gospodin Vučić, oko 3 važne stvari, a to je nespremnost većine građana da idemo ka NATO-u, nespremnost da se preda suštinski Kosovo i Metohija i nespremnost da se uvedu sankcije Rusiji, ona manipuliše sa tom većinskom voljom građana iz vitoperujući njihova očekivanja upravo u pragmatskoj politici. Dakle, građani, i to je šansa za takozvanu patriotsku opoziciju, gde postoji nekoliko stranaka u parlamentu, to su sada van parlamenta Dveri, to je ova druga, mnogo slabija po meni, frakcija koja se sad zove Mi glas iz naroda, koja je dobila 0,9% na beogradskim izborima, i iznad svega ova grupacija gde sam ja predstavnik, to je Mi snaga naroda, dr. Branimir Nestorović, čak i zavetnici formalno se ne slažu sa ovom politikom oko Kosova i Metohije. Čini. Gledajte, vidite, sad... Jel Vulin isto patriotska neopozicija? Ne bi, ja govorim o ovome što neki odnos traga. I ne zaboravimo, molim vas, DSS, molim vas... Sve ste to rekli kao odbornik Skupštine grada. Vidite, jeste, kao... Iza toga svega stoji Šapić, pretpostavljam. Ne, ne, gledajte, ovako. On je opozicijalni. Ja sam samo rekao što... Vidite, završit ću sa time da postoji utisak... U gradu, u Beogradu. Molim vas, da postoji utisak da i dobar deo birača vladajuće koalicije ne podržava ovu čudnu, mekokapitulansku politiku zvanične vlasti oko Kosova. Gospodine Petroviću, vi radite na Institutu za međunarodnu politiku. U redu, vi ste kao gradski odbornik, ali govorim samo vaše kvalifikacije. Vi radite u Institutu za međunarodnu politiku. Danas nisam u toj. Ovo je pitanje međunarodno-političko. Dobro, ovo je Skupština grada pitanje. Ispred nas je, polako, ispred nas je Scholz-Macronov plan. Dobro.
Da li iz vašeg iskustva, informacija koje dobijete, je naša pozicija da mi čekamo promene u Briselu, Berlinu, Parizu, bilo gde, kažu Vašington, delimično. I u Vašingtonu, ali toga ćemo sad dotaći. Složio bi se sa vama. Da bi pritisci oslabili... Tačno, tačno. Ono, zašto sam ja rekao, izvinjavam se, više sam rekao izvorno, što ja mislim kao građanin ove zemlje. Je li to naša pozicija, zapravo čekanje? Da, slažem se, ali je moje mišljenje konkretno, a verovato i mi snage naroda, dr. Branimir Nestorović, da su dosadašnji ustupci preveliki od Briselskog sporazuma, naročito civilna zaštita, to je mnogo gostiju ovde govorilo, od Dragomira Anđelkovića, u ostalom, ja lično sam se tada kao član glavnog odbora Srpske napredne stranke suprotstavio vrhu stranke i gospodinu Vučiću kad se donosio Briselski sporazum i napustio sam to mesto. Prema tome, moja principalna stav, pošto ste me pitali, jeste da su ustupci koje je dala vlast u Beogradu oličena u Srpskoj naprednoj stranci i koalicijonim partnerima, dala prevelike ustupke, naročito sa sistema bezbednosti. Jer vi njima kad date civilnu zaštitu, policiju i deblokirate most, samo je pitanje tehnike da vam oni ukinu dinar i ostalo. Sada smo na pitanju, sada smo na međunarodnoj politici. Kosovo ulazi u Savet Evrope, Kosovo je postalo član parlamentarne skupštine NATO-a, pridruženi član, dakle oni zaokružuju i međunarodni subjektivitet. Šta onda ostaje Srbiji kao adut da onaj poslednji ekser može da izbegne, a to je ulazak Kosova u Ujedinjene nacije i međusobno priznanje? Prvo, ako mene pitate, mislim da treba da se vratimo tamo gde smo bili kad je došao Aleksandar Vučić na vlast, a to je jako teško, 2012. Mi smo do tog trenutka kontrolisali sever maltene kao Vranje ili Leskovac, a Albanci nisu mogli da pređu most, sem da prodaju paradajz kao pojedinci. Ali to je nemoguće. Sad, šta se sad može? Mi još uvek imamo većinu u 4 opštine. Velika je opasnost, ovo što smo čuli od... Ne, govorim o međunarodnom planu, naš odnos prema Mađarskoj, naš odnos prema Španiji, zemljama koje nisu direktno priznale. Mađarska je priznala. Mađarska je priznala. Orban je još priznala. Ja sam bio u Mađarskoj u Segedinu, kad je priznala, to je bilo 5 dana u februaru, martu 2008. Pošto je Kosovo izdalo deklaraciju o nezavisnosti od... Jeste. Od Ujedinjenih nacija. Mađarska je priznala, nije priznala i pređu. Rekli su, nismo više protektori od Ujedinjenih nacija, sad smo nezavisni. Dikiću, vidite šta je problem sa ovom vlašću. Vi imate treće zemlje koje se odnose prema vama u onoj meri u kojoj vi poštujete sopstveni teritorijalni integritet. Onog trenutka kad vi počnete da pravite određene presedane, to je mig za te zemlje da i oni ne moraju o tome da vode, to je određeno empirijsko iskustvo. I tu je najveća zamerka. Dakle, ovi pritisci će ostati i tu i jeste izvorno moje opredeljenje kao stručnjaka, da mi ne možemo da očekujemo od Amerike, Britanije, NATO-a, nego da budemo pepeljuge. Uvek će Kurti moći da radi šta hoće i da čini presedane. Nećemo imati rezultate popisa identitetskoj u Crnoj Gori, iako je potpuno jasno zašto. Imaćemo pritiske na Republiku Srpsku. Uvek ćemo mi biti pepeljuge. Dakle, promena odnosa snaga ka multipolarizmu, gde je naročito važna uloga Rusije, koja je jedina svetska sila koja načelno ima prijateljski odnos prema srpskom narodu u celini, mada i Kina nema negativan, ali to je već jedan drugi stepen, u svakom slučaju u multipolarnom svetskom poretku, sa drugim uticajem drugih svetskih sila i sa težnjom ka uvažavanju minimuma interesa. Pre nego što pređem, eto to je to. Dakle, pepeljuga je bajka. Da, ali to je realnost. Imamo li mi, da kažem, luksuza da verujemo u bajkoviti ishod naše sudbine i da prođemo kao pepeljuga. Pepeljuga na kraju pobeđuje. Pazite, ovde se menja odnos snaga. Jel vi verujete u taj bajkoviti ishod? Ja kad gledam, pazite, kad sam ja napisao knjigu ka multipolarnom svetskom poretku 2010. To je izgledalo preterano. Kad je kolega Proroković objavio knjigu u multipolarnom svetskom poretku 2016. Dakle, mi ulazimo u taj proces.